the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Ćao, Zlatiću. Ćao, to. E pa, dobro, evo nas posle opet još jedne pauze na koje se izvinjavamo, ali viša sila, što se kaže. Jeste. Nadam se da ćemo uspeti sad posle nove godine da nastavimo da održavamo neki ritam. Jeste, čisto da ponovimo, da ljudi znaju da imali smo, jedan član ekipe nam je bio bolestan, zbog toga je bila ova pauza. Sad je srećom sve u redu i nadamo se da će tako da ostane i što se tiče zdravlja i da ćemo mi da nastavimo. Držimo se. U nekoj jest. Jeste, jeste. I da pokušamo da odgovorimo na zahteve ljudi koji nas pritiskaju oko toga što jednostavno nismo dovoljno redovni. Nama je želja da ovo ide redovno, jeste. No eto, ako se pojavi, nadamo se da neće, ali daćemo sve od sebe da se držimo tog nekog ritma. Jeste. Elem, od kad smo se mi vidjeli, dosta je prošlo i desilo se nebrojeno mnogo stvari i apsolutno mislim da nema smisla da sad ulazimo u sve te stvari, da. Nego da pokušamo nekako da dve najaktuelnije teme, u krajnjem slučaju na Zvojicu smo o tome pričali pre emisije, jedna domaća, jedna međunarodna, da se na njih fokusiramo. E sad, čini mi se da je svima jasno da je ovo što se dešava u Palestini zapravo od tih međunarodnih događaja, pored toga što rat u Ukrajini traje i tako dalje. Isto žestinom, ali ovo prevazilazi u svakom smislu. Smislu i palo je u drugi plan. Ne samo u smislu plan. Tragedije, nego i značaja u međunarodnim odnosima, prosto zasenio je čak i onu klanicu koja se događa u Ukrajini. Što koja nestaje, već samo da se razumije. I koja nestaje uopšte istom žestinom. Ali to dobro govori o tome kako je to stvar. Zapravo kad je uspjelo na taj način da zaseni jedan takav pakao. Sa druge strane, od domaćih tema meni se čini da nam je izbori koji se vrlo uskoro dešavaju su nešto što se nameće kao stvar o kojoj moramo da pričamo. Jest. Tako da, to su neke dve tačke oko kojih ćemo se vrtiti. Naravno, sve one će imati svoje dodatne ekskurse i tako dalje, pa nećemo se držati ko pijani plota tih tema, ali to je nešto oko čega mislim da treba da se fokusiramo. Pa ajmo da krenemo, znači, sa ovim terorom i paklom koji se dešava u Palestini trenutno. Niti imamo vremena, niti nameru da sad ulazimo u čitavu istoriju geneze tog sukoba. Ona je više decenija dugačka, ima raznorazne aspekte koje ne možemo niti želimo sad da obrađujemo, tako da bih se ja fokusirao na ovo što se dešava od 7. oktobra, od napada Hamasa i tako dalje. U medijima je ta stvar na neki način već predstavljena od strane mainstream medija na određeni način. Zli Hamas došao potpuno bez ikakvog razloga, iskočio, krenuo da napada ljude, da ubija nedužne civile i onda u pravednom gnevu imamo sa druge strane odgovor jedne nuklearne sile koja kreće u klanicu i sistematsko ubijanje hiljada i hiljada ljudi, pokušaj da se oni razmeste i tako dalje. To je nešto što pokušava da nam prezentuju mainstream mediji kao zvanični narativ i to možemo da vidimo da nije se, ne završava se samo na međunarodnom nivou, nego vidimo da čak i naša lokalna vlast ovde, pa ne znam, pogotovo u Republici Srpskoj, ali i u Srbiji, možda ne toliko eksplicitno, ali vrlo dosledno drži stranu Izraela u ovom celom sukobu, pa ajde da vidimo malo kako to sve izgleda i kako, šta to zapravo znači i odakle stvari dolaze. Ja bih tu krenuo sa podacima koji su pre nekih, ima možda mesec dana ili nešto manje, možda par nedelja, izašli u New York Timesu. Znači, to nije neki TZV alternativni izvor informacija, nije neki
iako je naravno prepun teorija zavera i to ovih buržoaskih teorija zavera, nije nešto što u tim među fact checkerima i tako tom plaćenom ekipom slovi kao izvor teorija zavera. Izašli su podaci... Mainstream da veći ne može biti mainstream zapravo. Znači to je, kako bih rekao, ono mainstream i to je zvanična linija koju daje imperializam, jeli, na neki način. Izašli su podaci o tome da je Izrael duže od godinu dana bio već upoznat sa planovima ovim napadima. Da. I to ne samo da je bio upoznat, nego da su ti, taj nivo spoznaje šta će se dešavati, bili veoma, veoma detaljni. Znači, to nije bilo u domenu toga da znalo se da će se nešto desiti, pa ne znamo kad, ne znamo koliko, ne znamo šta. Ne, podaci koje New York Times pokazuje i koje onda on pokušava da prikaže kao informacije koje su službe imale, ali su oni na vrhu odbili da reaguju po tim pitanjima, što je naravno potpuno besmislica i priča za malu decu, jel? Dakle, kao na neki način. Oni pokazuju da se znalo kada će biti napad, da se znalo gde će biti napad, da se znalo da ekipa koja će izvršiti napad zna snagu vojnih jedinica Izraela na tim lokacijama. Znači, svi ti podaci su bili javno poznati, odnosno nisu javno poznati, već su bili poznati u službama obaveštajnim Izraela, u njihovim vojnim, državnim i tako dalje, ministarstvu obaveštajnog rada, oni imaju posebno ministarstvo koje koordinira obaveštajne službe i tako dalje. Znači, oni su sa svim tim bili upoznati pre više od godinu dana pre napada. A onda su 3 meseca pre napada bili, ovo su sve, kažem, podaci iz New York Timesa, pre 3 meseca su bili obavešteni da je pripremljena, da je urađena vežba od strane Hamasa za sprovođenje tog napada. E sad, mi tu onda imamo, znači, neku situaciju koja, neki bi ljudi to povezali u krajnjem slučaju sa dešavanjima 11. septembra. Da imamo događaj koji je dobro došao kao izgovor za konačno rešenje. Da. Znači, kao izgovor za... Bukvalno to odlično je poređenje sa 11. septembra, samo molim te da zastanemo malo na tome, zato što isto tako imamo onaj dokument, podsjeti me kako se zove, For New American Century, taj neokon manifestalni dokument, zaboravio sam kako se tačno zove, u kojem takođe vrlo eksplicitno stoji da je za realizaciju tih ciljeva potreban događaj razmera Pearl Harbora, znači da je potreban neki događaj koji će da zatrese na isti način situaciju i da bude okidač za odmazdu velikih razmera. I da se, prethodno smo samo imali možda nekoliko dana pre samog upada Hamasa, vrlo brzo se pojavila informacija da je Egipat upozoravao Izrael, dakle da su oni čak znali, što od početka samo meni je uvek zvučalo vrlo verodostojno, zato što Egipat ima svoje razloge da se plaši dolaska palestinskih izbeglica, jer to njemu je ulazak velikog broja političkih neprijatelja, ljudi bliskih islamskoj braći koji su protivnici sadašnje vlasti u Egiptu. I oni imaju razloga da strahuju da će im se desiti nešto kao Libanu, neka destabilizacija kao Libanu 80. godina, i iz svoje panike zapravo kažu Izraelu, ovo se sprema, da ne bi oni dobili priliv bukvalno političkih neprijatelja kod sebe. I kao ovo je sad jednostavno samo još jedna potvrda nečega što smo verovatno sve vreme pretpostavljali, da neko ko ima takve bezbednostne strukture kao Izrael, kao prosto je nemoguće da su ovim bili iznenađeni, i sad prosto dobijamo potvrdu, pa aj sad na toj potvrdi, što kažeš, iz mainstream krugova, da ne može biti veći mainstream, sad da vidimo kako dalje. Kako je dalje, na tome. I sad ja bih se tu nakačio na ovo što si ti rekao, na neki način, naravno za razumevanje situacija i dan danas, iako je već 13 godina u zatvoru, Julian Assange i Wikileaks su i dalje svojim akcijama od pre 15 godina ili 13 godina, dakle, nam omogućili da mnošto stvari možemo iskoračimo iz domena nečega što mi pretpostavljamo zato što smo antikapitalisti, zato što razumemo dinamiku kako funkcioniše sistem, pa nam se čini da bi nešto moglo da bude ovako ili onako, i to uglavnom i jeste tako, ali ono što je veličina Wikileaksa je što mi sad imamo dokumenta kojima možemo crno na belo da kažemo te stvari, a ne da to sad bude u domenu, pa to su sada levičari konspirolozi, pa oni sada veruju u nešto što zapravo nema neko, jel imaš dokaz?
kasnije za to što prije. E pa, mi imamo dokaze i ja bih u tom smislu ukazao na dokumenta koje ćemo naravno staviti u dole opis naše emisije Wikileaks Cables, odnosno depeše Wikileaksa koje su slate iz izraelske ambasade, iz američke ambasade u Izraelu, Americi i tako dalje. I tu možemo da pratimo neku prepisku. E sad, šta možemo da vidimo u jednoj od depeša? Je depeša koji piše, to je prepiska između direktora vojne obaveštene službe, majora generala Amosa Jadlina i američkog ambasadora u tom trenutku u Izraelu, Richarda Jonesa, o tome da je potrebno gurati Hamas da dođe na vlast. Da. Jer kada Hamas dođe na vlast, onda će čitava teritorija koju oni drže pod svojom kontrolom moći da se označi kao hostile entity i onda ćemo moći tako nešto da očistimo, da imamo povod za etničko čišćenje, za preseljenje ljudi i tako dalje. E sad, u tom istom, mislim, da se razumemo, to mene naravno uvek podsjeća na ono što je radila Hillary Clinton sa Trumpom. Ona je procenila bila da je Trump takav jedan grozan kreten, mislim što on jeste naravno, ali da je takav jedan kreten koga će ona najlakše moći da pobedi. I onda su zapravo demokrate gurale da Trump pobedi, ne shvaćajući da je Clintonova toliko omražena u narodu da će čak i jedan voditelj TV emisije idiot moći naravno da je pobedi zato što jednostavno... Da, i šta će sve da oslobode sa tim, koje će sve snage od društva Trump da oslobode. Potpuno su podcenili to na isti način. Na vrlo sličan način. I sad, znači, oni su smatrali da ako dođe Hamas, to će biti, na neki način, to i jeste taj element gde ti sad moraš da se izjasniš i kažeš da li osuđuješ Hamas. Kao da su u pitanju sukob dve države, a da nije u pitanju sukob između jednog velikog logora na otvorenom ili ljudi koji su zatvoreni u tom logoru i države koji održava taj logor. Jel da se razumemo, Izrael je država koja po opet merilima mainstream nevladinih organizacija koje mi generalno njihovu politiku preziremo, ali znači ona je taj zvanični diskurs humanitarnog imperializma i tako dalje. Znači, mi imamo Human Rights Watch i druge nevladine organizacije koje zaista čak i tog nesrećnog Assangea ne podržavaju kako treba, koje otvoreno kažu u svojim izveštajima da je Izrael apartheid država, znači da je politika koja se zvanično tu sprovodi apartheid država i da je način na koji se tretiraju ljudi tu, dakle, vrlo sličan logoru. Znači, zato sam i rekao da im na isti način nije uspelo kao što onda nije uspelo Hillary Clinton, samo što to prosto nije tako merivo kao što je u onoj situaciji bilo merivo u glasovima. Ali mislim da definitivno javno mnjenje ne prolazi tako dobro kao što je verovatno bilo očekivano. Ta priča Gaza je teroristička teritorija koju treba i onda koju treba počistiti. Ono, napraviti parking ili kako je zgovorio. To je sukob Izraela i Hamasa. I jeste, i onda prvo ide pitanje svih pitanja, šta misliš o Hamasu. Mislim da u raznim delovima društva, u različitim organizacijama širom sveta možemo da vidimo da se ne pada na tu igru više kao što je verovatno bilo očekivano. Da kad kažeš Hamas, svi se smrznu i kažu prvo osuđujem Hamas i onda u zadnja dva minuta razgovaramo o onom osnovno što se događa. Prosto mi se čini da ne ide tako kao... Mislim, naravno treba da razjasnimo da, barem ja, a verujem da ni ti nemamo sad simpatije za politički program Hamasa ili nešto tako, dakle to nije pitanje, ali kao što je jedan drug lepo primetio, da li osuđujem Hamas, pa kao što ne osuđujem Karađorđa, ne osuđujem ni Hamas. Zato što nije stvar, kogod je čitao, kod nas postoji jedan vrlo veliki ep, jako dobra poema koju je pisao Siva Milutinović Sarajlija, Srbijanka, o oslobođenju Srba od Turaka, i to je zaista prvo kapitalno delo sa tolikim brojem stihova, možda ima dva ili tri takva dela na Balkanu i tako dalje, i vi kad to čitate, to je jedan ep o oslobođenju Srba od Turaka, ali ko obrati pažnju može da vidi da on pokazuje da je Karadžić bio malo psihopata. Dakle, on je tu bio ljude, sekao, koga nije slušao, sekao mu glave i tako dalje. Znači, sve nešto što, naravno,
niko ni ne pokušava da odbrani, ali to nije tema. To, ne, to nije tema u oslobođenju ljudi od turskog ropstva, kao što nije tema da kad imaš logor i sad neki ljudi pokušavaju iz tog logora da pobegnu, ono rušenje zida tokom početka rata, o tome govori, to je rušenje zida logora, i sad ulaženje u to, da li sada ti imaš neke stavove o Hamasu, da li je sada svaka civilna žrtva, naravno da je katastrofa i svaka civilna žrtva i tako dalje, ali su, kao što si lepo rekao, ljudi prozreli, većina ljudi je prozrela taj pokušaj da se tema sada skrene na nešto sa miliona civilnih žrtava na desetine nekih civilnih žrtava koje su nesumnjivo nesrećne i ne treba da... Na stranu sad pitanje je održavanja rejva pored koncentracionog logora, to je meni isto jedna boleština, dakle kakav god bio motiv ljudi, navodno antiratni, ovakav, onakav, ideja da ti sad praviš žurku pored logora je onako jedna bizarnost, pokazuje potpuno odsustvo odnosa prema realnosti u kojoj živiš i tako dalje, ali što naravno ne opravdava sad ubijanje nekih ljudi, ali nije pitanje da li se opravdava ubijanje ljudi, nego da li se dovodi u pitanje pokušaj ljudi da izađu iz logora. Da se oslobode iz logora. Da se oslobode iz logora, a to je ono što pokušavaju da urade. I to, samo da još jedna stvar mislim da je bitna oko toga, kasnije ćemo o tome, nego samo da sada primetimo sa tim ucenjivačkim pitanjem da li osuđuješ Hamas ili ne. To pitanje onda vodi, ne u svakom od tih razgovara, ali logično vodi ka sledećem pitanju. Ok, ako ne Hamas, onda sa kim se razgovara u palestinskoj zajednici, i onda se kaže, evo, postoji ovi normalni ljudi u palestinskoj administraciji, sa njima može da se razgovara o tome šta će biti posle genocida i ko će administrirati Gazu ako od njih ikad išta ostane, ili ko će administrirati zapadnu obalu ako od njih ikad išta ostane, evo, mi još ne znamo šta je Izrael smislio da možda počisti i taj deo i palestinsko stanovništvo sa zapadne obale, ali i onda... I sve češće i može da se čuje taj razgovor da je za neku normalizaciju odnosa palestinska administracija, palestinska administracija je Fatah praktično, odnosno pripitomljene one organizacije koje su nekada bile u sastavu palestinske oslobodačke organizacije, Fatah kao vodeća na prvom mestu, koji su nakon, i to ima dosta, imaće veze kasnije kad budemo pričali o našem kontekstu, da je nakon sporazuma u Oslu i nakon, da kažemo, normalizacije kada je i uspostavljena palestinska administracija, to postala jednostavno jedna struktura koja je palestinskom narodu tamo poznata samo po korupciji i ne po čemu drugom. Po korupciji i, da kažemo, praktično po izdaji, znači po jednom... U tom kontekstu bih također pozvao na Wikileaks, koji nam jasno pokazuje dokumenta gde Fatah zahteva od Izraela i gde su čak američki ambasadori, komentatori i depeša začuđeni, gde Fatah traži pomoć od Izraela u rešavanju problema sa Hamasom. Da. Dakle, Fatah je izdajnička organizacija koja služi Izraelu, dakle, i politiku koju oni sprovode, mislim, čak sećam se da neko od ovih iz... neke od ovih komunističkih organizacija palestinskih, kada je vođa njihov hapšen, Hamas je pružao podršku dok je palestinska administracija bila potpuno mirna. Ali opet kažem, dokumenta jasno pokazuju da oni znači intenzivno sarađuju sa Izraelom i da tu zapravo ne može niko da očekuje da je to neko ko na bilo koji način reprezentuje sada interese ljudi tu, već su obični papeti. I bolesno bogati ljudi. Da, korumpirani do kraja. Kad kažemo korupcija, samo da budemo jasni oko toga, reč korupcija u Palestini znači nešto drugo, nešto znači ovde. Znači, Fatah se tamo ne bogati tako što ukrade pare na javnoj nabavci za izgradnju nekog puta, bolnice ili ne znam šta, kako se bogate ljudi ovde u korupciji. Novac o kome ovde govorimo su milijarde koje se slivaju za održavanje okupacije i za simuliranje nekakvog mirnog rešenja na štetu Palestinaca, u što između ostalog spadaju i ti neki kulturnjački projekti o kojima si malo pregovorio, koji se završu potpuno neverovatnoj zamisli da neko pored logora organizuje kulturno-umetnički događaj. I to je novac o kome mi ovde govorimo da nestaje u džepovima Fatah funkcionera, jer su oni ti koji garantuju
da će se ta situacija održavati i ne samo da će se održavati na terenu, nego da će imati sliku u svetu nekakvog pristojnog, mirnog procesa koji vodi ka normalizaciji, koji je dosta potpomognut jednom od tri najbogatije industrije na planeti, a to je, da kažemo, neprofitno humanitarni industrijski kompleks. I ogroman novac se sliva tamo za prosto organizaciju privida da postoji kao nešto što ide ka nekakvoj normalizaciji protiv ovog kao nečega što je ludilo i onda se kaže, pa zar podržavate Hamas? Da, da. Isto, tako da to je, kad kažem korupcija, možda je reč nije dovoljna da naše značenje te reči ono što... da opiše o kojim milijardama i koliko bolesno bogatim ljudima mi ovdje govorimo. Da, bolesna korupcija. E sad, ti si onda pričao o nekom pokušaju mirnog rješavanja tog, odnosno pokušaju stvaranja privida o tom nekom mirnom rješavanju. Opet na Wikileaksu 13. oktobra, znači nekih 6 dana posle napada, pojavio se dokument koji je napravljen 13. oktobra i to je dokument Ministarstva obavještajnog rada, znači Ministarstva države Izrael koje služi za koordiniranje rada obavještajnih službi, koji zaključuje, dakle u pitanju je savjetodavni dokument, koji zaključuje da bi nasilno protjerivanje svih civila iz Gaze, a onda je pitanje šta i kako sa ostatkom, bi imalo imalo pozitivan, dugoročno i strateški vrlo dobre rezultate. Tako da je tu, znači sada čak taj moment njihove želje da urade nešto glumeći neki mira način ili nešto tog tipa, mislim da se to... da je to prošlost i da mi sada idemo ka otvorenom planu da se ljudi pobiju i ubijanjem nateraju da beže ovi ostali koji prežive i tu možemo onda da kažemo i ove podatke, znači preko 20.000 ubijenih, preko 8.000 dece, hiljade nestalih i meni je bilo zanimljivo da je u Harecu, koji je neki levoliberalni izraelski list, bilo istraživanje sad pre 2-3 dana koje je pokazalo da je tokom vazdušnih napada Izraela civili čine 61% poginulih. Znači, to je taj metod o kome govorimo. E sad, to je sve mračnjaštvo tog rata i maltretiranja ljudi u logoru, ali tu onda naravno postoji taj geopolitički nivo, dakle činjenica da je Izrael udarna pesnica Sjedinjenih Američkih Država u tom regionu. Naravno, on nije klasična kolonija ili klasičan papet kakav je, ne znam, kakva je Srbija ili ne znam ja nešto tog tipa, oni imaju svoju ozbiljnu nacionalnu buržoaziju, dakle oni imaju svoje interese i saradnje sa, od Kineza i tako dalje, oni uopšte nisu u tom smislu jednoznačni, u krajnjem slučaju oni, mislim da nisu uveli sankcije Rusiji, još uvek nisam siguran tačak kakva je tu pozicija oko toga, pored svega toga, svih tih elemenata koje oni sebi mogu da dozvole kao neka sila koja ima pre svega proizvodi tehnologiju, vojnu i svu ostalo i tako dalje, znači postoji neka vrsta industrije, u krajnjem slučaju imaju svoje atomske bombe, da. Iako se zvanično o tome ne priča, poznato je da samo imaju... Samo što svi znamo da imaju. Svi znaju da imamo atomske bombe, imamo mi čak i neke prijatelje, na primjer novinar slovenački Erik Valenčić koji je bio pre jedno 10 godina uhapšen kada je otišao u Izrael zato što je bio u kontaktu sa naučnicima koji su pričali o tome da imaju atomske bombe, tako da mislim, ta stvar je potpuno jasna. Oni su, pored svega toga, tih nekih, hajde kako bih rekao, dodatnog prostora koji imaju za svoje finansijske i ostale interese, oni su i dalje, dakle, američka udarna pesnica. I tu onda možemo da se okrenemo o tom onom, meni se čini, taj istorijsko glasanje u Ujedinjenim nacijama sada nedavno. Doći ćemo do nas, kako se mi tu postavljamo, Srbija i tako dalje, ali ovo poslednje koje je tražilo humanitarni prekid rata i tako dalje, odnosno primirje i to, gde je Amerika glasala protiv toga i sad to naravno dovodi u nezgodan položaj trenutnu administraciju u Americi, koja pokušava da sebe prikaže kao na neki način više pro-palestinsku nego što jeste, da nije najmračnija, imaju čak i nekoliko svojih poslanica koje su navodno pro-palestinski, eksplicitne i tako dalje. I mi čak možemo da vidimo da je taj narativ
čak i u domenu ljudi koji su, kako bih rekao, dolaze iz nekog liberalnog miljeja, je i dalje dominantan. Ako se ne varam, mi smo čak i ovdje imamo Čedu Jovanovića sa ovom. Jer jednostavno to je nešto što je postalo normalizovano čak i u liberalnim krugovima. Yes, suviše je brutalno. I toliko je gajeno da i negdje prosto, isto tako, treba biti iskren, jednostavnija je situacija nego što je ikad bila, na primjer, kada treba da se odrediš prema Ukrajini. Ne amnestiram nikoga, naravno, što je tamo podržavao rat, ali jeste jednostavnija situacija kada ovdje imaš goloruke ljude koji stradaju od jedne od obaveštajno i vojno najvećih sila, a svakako sile u tom dijelu sveta, od nuklearne sile, da. I onda to je jednostavno nešto što je jako teško braniti. Čak i ta, znaš, malo pre si tu metaforu zida, si naveo, probijanja zida. Naravno. Ma ne samo da je toliko jasno samo po sebi, toliko slike govore više od hiljadu reči, nego i, znaš kao, novije značenje reči demokratija, odnosno liberalna demokratija, se vezuje za isto tako jasne slike pada Berlinskog zida, kao rušenja zida, i onda kako je u to vreme i sam Roger Waters, ako se sećaš, bio... negde primio se na tu priču, pa koga danas optužuju za antisemitizam. Koga danas optužuje za antisemitizam, a onda sa verovatno potpuno iskrenim oduševljenjem na ruševinama Berlinskog zida organizovao wall, kao svi zidovi treba da padnu, se to se naravno onda pretvorilo da samo neki zidovi treba da padnu, a ne i neki. Ali kao to, ta slika naroda koji ruši zidove, apsolutno nešto na šta, kako da kažem, čak ni Čeda Jovanović ne može da ostane potpuno neosjetljiv i ne može da nađe neki razlog kako bi to trebalo da je protiv njegovih liberalnih pozicija. Jeste, ali mislim, onda tu možemo da vidimo taj pokušaj Bidenove administracije da na nominalnom nivou Blinken kaže, pa evo, insistiramo na tome da se smanji broj civilnih žrtava, da nekako na retoričkom nivou nešto kažu, ali onda kada dođe glasanje o tome, oni su ti koji u gotovo Sieg Heilerskom su ti koji glasaju i kažu ne, mi stavljamo veto na celu tu stvar. Da, crnackoj Sieg Heilu je ujedinjen. Crnackoj Sieg Heilu je ujedinjen. To je stvarno meni nekako onako neverovatan moment istorijski i onako mislim da je baš... u celoj toj tragediji onako slikovito govori o tome šta se zapravo tu dešava. Tako da tu treba... ajmo da vidimo onda kako se naša država postavlja. Možda samo, izvini da, pre nego što pređemo na lokal. Negde, mislim da je uvek važno, sad po cenu da malo izlazim iz razgovora, mislim da je uvek važno da se kaže i da se podsjeti u svakom ovom razgovoru, da... za mene nema apsolutno ništa sporno, konceptualno, u tome da da jevrijsko stanovništvo u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, nakon što su ih gušili gasom i pravili od njih sapun, moraju da imaju svoju vojsku i svoju policiju da bi mogli da se brane, jer ni jedna evropska država neće svojom jevrijskom stanovništvu nikad više moći da kaže da može da garantuje slobodu, nego treba da imaju svoju vojsku i svoju policiju da se brane od drugih. To jeste iskustvo Drugog svjetskog rata i ja, to samo po sebi nije nešto što je meni sporno. Ono što mi je sporno jeste zašto ta teritorija nije na teritoriji Evrope. Na primjer, u Nemačkoj. Zašto u Nemačkoj, u Poljskoj, u Rusiji, znači to pridu. Francuskoj, također ozbiljno antisemitsko iskustvo, ne samo u ovom... u ovom delu. Dakle, zašto je problem i trauma izvezena u arapski svet, a da nam pritom u isto vreme, odnosno imperijalnim silama, bude i da policajiše arapski narod. Tako da, mislim, prosto da negde uvek budemo jasni oko toga, da se uvek naglasi. Tu su potpuno pravo i mislim, zapravo i kada smo pominjali Watersa i kako ga optužuju za antisemitizam i tako dalje, tu treba shvatiti. Naravno da je jedan deo
čak i osuđivanje Izraela u tim državama dolazi i od antisemita. Da, da. Znači, da, da. Antisemitizam je realan problem, on postoji. Jest. I to tako nije sad samo, kako bih rekao, izmišljena stvar, ali sa druge strane, njegova weaponizacija od strane države Izraela je ono što kompromituje bilo kakvo pitanje i priču o antisemitizmu kad se govori o ovome. I dakle, činjenica da Watersa optužuje neko da je antisemita, da ljude poput Normana Finkelsteina i ostalo da, koji su Jevreji, čiji su roditelji u holokaustu bili žrtve i tako dalje, da njih se optužuje da su antisemiti. Dakle, govori o tome koliko je zapravo to kriminalno i koliko je to sad na uštrb u krajnjem slučaju samog jevrejskog naroda, dakle, da se na taj način stvar zloupotrebljava. Najveći antisemiti podržavaju Izrael, između ostalog, na platformi volimo mi Jevreje, ali tamo. Tamo su nam super. A opet kad pokrećemo pitanje zašto nije na nemačkoj teritoriji, nemačka spoljna politika je oko toga kriminalna. Da. I unutrašnja i spoljna politika. Znači, Nemci kao da imaju, nemačka država kao da ima tu nesreću da uvek mora da bude na strani fašista, kakav god je sistem i šta god da se dešava, oni ne mogu da propuste priliku da budu na pogrešnoj strani. Znači, ja sam stvarno, znači ti sad iz pozicije ja želim da sprečim antisemitizam, ti ćeš da maltretiraš ljude koji prave proteste protiv... ko nam je... neka drugarica naša je bila u Nemačkoj ili radi u Nemačkoj i pravila je, bila je na protestu protiv ovoga što se dešava u Palestini i imala je transparent zaustavite genocid. Znači, pisalo je zaustavite genocid. E sad, na stranu što ja mislim da je pojam genocida jako problematičan, politizovan pojam i tako dalje, ne bi ga generalno koristio u svim ovim stvarima, jer više unosi konfuzije nego što govori šta se zapravo dešava. Yes. Ona je uhapsena i optužena za antisemitizam. Da. Zato što je imala transparent za ostaviti genocid. I to onda govori o toj potpuno bolesnoj situaciji i sa druge strane Nemačka koja gura celu Evropu da se uopšte, mislim, ove kako bih rekao, ratni huškači koje znamo vrlo dobro iz Ukrajine, zeleni i Annalena Baerbock, Hitler, dakle, ta ekipa, znači oni su baš teški mračnjaci i sada pod izgovorom borbe protiv antisemitizma zapravo guraju celu stvar u onako najmračnije, kako bih rekao, zločinačku politiku opravdavaju. Dakle, to je nešto što se desilo u Nemačkoj i mislim da nam to može zapravo biti dobar skok ka našim temama, odnosno ovako, tome kako idemo, se država Srbija prema tome po celoj situaciji odnosi. U Nemačkoj je organizovan skup Roze Luksemburg, teoretski neki skup, u Volksbühne u Berlinu, to je pozorište veliko koje finansira na Roze Luksemburg i koje je njihov kao neki, kao što je Soroš u kod nas bio Rex centar kulturni, ovi imaju Volksbühne. Bio je skup na kome treba da govori Korbin, kao jedan od govornika. Oni su zabranili Korbinu da govori zato što je antisemit. Korbin? E, ali zašto sam mislio da može bude skok kao ovom našem? Zato što je Krunoslav Stojaković, bivši direktor Roze Luksemburg i naše Gore list, u javnosti to obrazlagao. I u medijima je o tome pričao i objavio. Obrazlagu, svi su opravdavao. Opravdavao na sledeći način. On je nastupao s pozicije, znate šta, mi tu ne možemo ništa, to je odlučila Volksbühne. Mi se ne pitamo ništa, mi peremo ruke, to je Volksbühne. Kao, kažem, kad bi Soros rekao, to je ipak odlučio Rex, to je, mislim, u krajnjem slučaju, kao kad Vučić kaže, nisam ja, pitajte Šapića, ili ne znam ni ja, Tadić koji kaže, pitajte Đelić, i tako dalje. Znači, ta vrsta pranja ruku je bila stvar. E sad, u tom kontekstu, ajmo da vidimo kako naša država, odnosno naš prostor, reaguje na sve to. Kod nas je organizovalo nekoliko jako velikih protesta za podrške narodu Palestine i na prostoru EXIU, da se razumijem, bilo je protesta u Zagrebu i tako dalje, i to je onako stvarno zanimljivo i korektno urađeno. I sad, ono što je meni, ajde kažemo, najsvežiji utisak, jer samo pre nekoliko dana se održao protest, treći po redu, koji je doveo do toga da ponovo vidimo u kakvoj bizarnosti i kakvom trešu živimo i sad ne mislim sad Srbija kao nešto posebno, nego to je taj civilizacijski nivo koji en general pada na planeti.
Skup je planirao da ide od vlade Srbije do izraelske i američke ambasade. Dakle, da. To su potpuno logično i to nakon ovog glasanja u Americi, ovog glasanja u Jedinim nacijama Amerike potpuno jasno, bilo je jasno i ranije, ali kako bih rekao, nacrtano je sad ovih posljednjih događaja, da su to dve države koje su zapravo tu ključne u ovom zločinu koji se dešava i koji traje. I protest je zabranjen. I u obrazloženju koje je došlo od policije, je navedena stvar koja meni je taj nivo, nije to gluposti, nego arogancije i nerazumevanja šta čovek izgovara ili šta napiše, potpuno neverovatan. A obrazloženje je bilo sledeće, da će zbog ove situacije na Bliskom istoku doći će na protest mnogo Palestinaca i onda može da dođe do nereda i ugrožavanja bezbednosti ljudi i građana. Jel su oni po prirodi? Jer su Palestinci, zna se šta su, ako je neko Palestinac, on će dođe da se bije, jer ne može dođe. I sada, on je crni Arapin. On je crni Arapin koji će dođe ovde da krene da razbija i da ugrožava bezbednost. Što ja pričam, čak je epska narodna poezija crnog Arapina humanije doživljavala nego policija u ovršenju. Naravno, i mislim, da se mi razumemo, ja verujem da su organizatori sada hteli da se bakću u životu, pa da podnose žalbe, pa da idu na suđenje, da bi to na nekom suđenju, na nekom višem nivou gde ima neko pismeniji palo, jer dovoljno je bilo da napišeš iz bezbednostnih razloga, ne dozvoljavamo i ne moraš da se blamiraš. Ne moraš da se blamiraš i da... Nisi dužan uopšte da kažeš ništa više od toga. To nisi dužan da kažeš i ja znam gomile skupova koji su na taj način zabranjeni, ali ono što je meni zapravo fascinantno je da taj neki nesrećni Ćata koji je to pisao, njemu je to rečeno, oni, to je, kako bih rekao, unutrašnje obrazloženje koje postoji kod tih ljudi koji to rade, i oni su međusobno rekli, pa ne, pa doći će gomila Palestinaca, verovatno su ih je prizvali iz ambasada, rekli, nemoj ovo da dozvolite, i sad ti treba da kažeš tom Ćati, aj napiši, ovo ne može u ovi da dođe, bit će tu gomila Palestinaca, može da izbije. Ne radi taj čovjek i onda se i napisao to. Eksplicitno je rekao, ne možemo, e sad, naravno srećom organizatori nisu u potpunosti odustali, nego je napravljen protest ispred, krenuo je od vlade Srbije, pa se išlo do britanske ambasade, a opet, rekli smo da nećemo ulaziti u daleko istoriju, ali Velika Britanija je jedna, ako ne i ključna zemlja za zakuvavanje celog tog problema na Bliskom istoku. I nakon toga se otišlo do policijske stanice u Savskoj ulici, to je policijska stanica Savski venac na čijem se teritoriji... Koja je zabranila? Koja je zabranila zato što se na njenoj teritoriji nalaze ambasade i one imaju zakonsko zapravo pravo da to rade. I ja sam, nažalost, morao da napustim protest nešto ranije, ali ti si bio kraj. Pa reci šta se dešavalo, čujem da je bilo i nekih provokacija. Počelo je sa provokacijama, naravno, iz britanske ambasade, odakle je puštena izraelska... Puštena je izraelska himna. Ja sam mesta na kome sam bio i posle sa ljudima kad sam razgovarao, nisam razumeo dakle tačno bilo pušteno nešto. Generalno ljudi ne veruju da je pušteno iz same ambasade, ali ono što definitivno jeste da je nije delovalo spontano. Jel možeš da zamisliš spontanu situaciju u kojoj neko proizraelska osoba sa prozora svog stana vidi da se nešto događa, on treba vremena da shvatiš šta se tačno događa, onda namestiš sve da pustiš himnu, da traži to kao neko vreme, previše prosto delovalo podudarno da u trenutku kad se pojavimo. Ipak je to centar grada, tu žive raznorazni. Da će biti, delovalo je kao provokacija organizovana od onih koji su znali da će to da se desi taj dan i u to vreme. A onda... I to što se desilo ispred policijske stanice, mislim da isto možemo da protumačimo kao pokušaj provokacije, a to je da su ljudi iz automobila sa tablama američke ambasade snimali ljude koji su bili na protestu. Ako prikupljaš neke informacije, stvarno nećeš doći tako otvoreno. Prosto oba događaja su delovala kao da... pokušavaju da se isprovociraju demonstranti na nekakav incident, a posle toga, jel,
Ono. I čak da se ne razumemo to što kažeš, dakle naravno neko ko hoće da snima sad zaista ljude, on će doći obučen kao običan učesnik protesta, kao jest. Novinar u krajnjem slučaju, najmanji problem toga, je toga tek imaju, te novinara špijuna imaš koliko hoćeš, dakle to je najmanji problem. Ti kad dođeš sa tablicama i odande snimaš, ti zapravo, jer da se razumemo, ovo puštenje himne je da, neka provokacija, a ovo drugo je provokacija, ali ja mislim i pretnja. Jer mi smo jedna kolonija, dakle, gde si ti deo te, kako bih rekao, kolonijalnog življa i sad dolazi ekipa koja snima iz tablica, sa tablicama iz kola neke države koja je zapravo ovde kolonijalni upravnik. Sad samo moramo se vratiti na ova prethodna dva događaja. Meni se čini da, mislim, ima par razloga o tome zašto je možda ovaj treći protest bio zabranjen, trebalo bi možda da špekulišemo oko toga, mislim, nisam siguran ni sama, i pa reci. Na drugom protestu se okupilo više ljudi nego na prvom, znači, na broj više ljudi, pod jedan, znači bilo je nekoliko stotina više ljudi nego na prvom, sastav je bio bitno drugačiji, ne samo broj. Kad se krenulo u šetnju, pošto na drugom protestu se od trga išlo u šetnju do Nemačke ambasade, i onda, naravno, veliki broj Palestinaca nije učestvovao u toj šetnji, ukoliko su ljudi ovde na boravišnoj dozvoli ili na neki drugi način koji im je rizičan. Ljudi potpuno razumljivih razloga neće da budu snimljeni ispred Nemačke ambasade ili da imaju bilo kakav problem koji mi građani ne možemo imati. To je valjda jasno, ne mora da se objašnjava dalje. I onda prosto nisu se uključili u šetnju, nego oni su posle govora na trgu otišli kući. U šetnji, kažem, bilo je više ljudi nego što se okupilo na prvom protestu, i to mnogo više Beograđana u odnosu na Palestince, mislim, mnogo više belih, ajde, kako da kažem, u odnosu na Palestince nego što je bilo na prvom protestu. Ne samo da je bilo više ljudi, nego je bilo više lokalnog stanovništva. To, ako sam ja primetio, to su primetili i svi koji su gledali sa strane i koji rade to za platu, da primete takve stvari. I mislim da u tome možemo da tražimo jedan od razloga. Ja bih pretpostavio da bi i američka i izraelska ambasada i naša policija, kogod da ima veću moć između ta tri, ovaj treći sigurno ne, da su mislili da će to biti neka patetična grupica koja će da izgleda smešno ispred ambasade, oni bi to pustili. Da. Ovaj razvoj protesta koji je bio na prethodna dva im je verovatno dao povode da misle da to neće biti neka patetična grupica koja će u onom ogromnom prostoru izraelske i američke ambasade prosto da se izgubi, da deluje smešno na ono, nego da će već biti jedan broj koji neće delovati smešno na samom snimku i da to onda ne sme da se desi. I možda eventualno još da uključimo samo u razgovor još jednu dimenziju, malo pre kad smo govorili o palestinskoj administraciji kao jednom elementu, ne naravno vodećem, epicentar je u Izraelu i u Vašingtonu, ali palestinska administracija je jedan deo te mašinerije. Takođe, da ne propustimo da podsjetimo da je da državljanstvo Republike Srbije iz krajnje nepoznatih razloga ima Muhamed Dahlan, čovek poreklom iz političkim poreklom iz palestinske administracije, koji se za raznorazne užase u Palestini i u Izraelu vezuje u tom periodu njegove karijere, a ovde kod nas se smatralo u javnosti i dosta opširno pisalo o tome da je on zapravo bio fikser za različite investicije koje su dolazile u Beograd na vodi, odnosno za novac koji je tu investiran, koji je dalje krajnje nejasnog porekla. Nešto se ove različite organizacije za istraživačko novinarstvo, koje imaju raznorazne mogućnosti da to provere, nešto ne pretrgoše baš da dođe do dna ove konkretne priče, pa bih samo dodao i to kao jednu od stvari o kojima razmišljamo, naravno mimo političkog položaja Srbije, koja je nedavno prihvatila da preseli ambasadu u Jerusalem i ono, praktično smo bili jedina
zemlja. Ja mislim da je neka od ono još takvih... A neka offshore ostrava? Neka offshore ostrava su, dakle, okay. Isto ta, dakle, okay. Prihvatila tako nešto. Sad mi je lakše. Mislim, ja pretpostavljam da će sad ovaj ludak u Argentini, što je pobedio, moguće da će on biti... Da, čuo sam da je bio... On je prešao u judaizam, dakle, i tako dalje, to je... Mislim, da se razumim... Tako da samo to, da ima i taj element, znači, pored političkog i pored investicija, naravno, izraelskih i za Izrael vezanih, zapadnih investicija ovde, da imamo i ovu dimenziju Muhammed Dahlan i to. I to, i da se mi razumijemo, recimo, kad govorimo, dakle, izraelske investicije su ovde također ozbiljna stvar, znači to uopšte nije nešto što treba zanemarivati. Meni je, recimo, uvek na pameti ono što se dešavalo u jevrejskoj opštini u Srbiji, dakle, koja je do pre nedavno, relativno, možda godinu dana, tako nešto, su imali, imao si ovu ekipu bivšu upravu koja nije htjela da prepusti svom članstvu da promeni rukovodstvo jevrijske opštine. To je bilo do pre godinu i po dana. Znači, to je došlo dotle da se je izbila tuča u sinagogi pre, recimo, 2 godine. Ti si imao... Ja sam to propustio skoro. Znači, u čemu je stvar? Jevrijska opština je dobila na restituciji, recimo, 1 milion evra godišnje dobijaju i tu su sad krenule pare. I onda, onda je ovaj, Vučić ima ovu ekipu svojih jevreja iz SPO-a. Mm-hmm. Avrama Izraela i te liko, one što je najavljivo bombardovanje i tako dalje. Dakle, tu likovi koji su već bili u SPO-u, znači američka cijaška ekipa koja je zapravo napravila neku vrstu dila sa ambasadorkom koja je bila i koja je bila od Netanjahua zapravo ovde ispostava i ministarstvo, ja ne mogu sjetiti sad tačno koje ministarstvo je zaduženo za udruženje građana, upisuje koje novo rukovodstvo i tako dalje, je nekoliko godina odbijalo da smenjeno rukovodstvo jevrejske opštine da upiše ovo novo, koje su izglasali građani koji su jevreji, koji su deo jevrejske zajednice. Da, znači, oni su odbijali, a država Izrael se nije mešala, jer je ta ekipa bila vezana za Netanjahua i bila je, i mislim, u krajnjem slučaju imamo ovog ludaka koji nabija broj žrtava u Jasenovcu i koji se bavi, koga Republika Srpska plaća i koji, kako se zove, ja sam sada zaboravio ime, on je navodni stručnjak za holokaust, genocid i tako dalje, i bavi se, sabotira rad zapravo antifašističkih historičara ovde, zato što daje materijal, stavit ćemo u montaži ime čoveka, ja sam sad, mozak mi je stao, dakle, kvari posao antifašističkim historičarima, jer daje materijal revizionistima, na primjer u Hrvatskoj, koji kažu, jeste, evo ovaj luda kaže da je pobijeno milion ljudi u Jasenovcu, vrlo lako može da se dokaže koliko je potrebno vremena da ti sad ubiješ toliki broj ljudi, očigledno lažu, pa onda je, dakle, cela priča o tome da je Jasenovac bio najveći logor laž, nego je to bio radni logor. I sad, a sa druge strane, znači, ide se na one najniže porive kod onih nepismenijeg dela, ne u smislu pismenosti, nego u smislu šovinizma. Ljudi kojima kaže, jeste, pobili su sada Hrvati, odnosno, a mislim, nisu Hrvati, nego Ustaše, su pobile sada milion ljudi. I to je, znači, onako jedna vrlo neprijatna politika, a ti ljudi su opet svi povezani sa Netanjahom i sa tom šovinističkom i ekstremističkom politikom koja se tamo vodi i koja zapravo svoju pravu prirodu pokazuje sad ovim ubistvima i proterivanjima i ubijanjima hiljada dece, ljudi, žena, dece i tako dalje. Tako da, onako, nije čudno što je i Srbija glasala uzdržano u Ujedinjenim nacijama, što je naravno opet još jedna velika sramota, kao i serija drugih glasanja i tako dalje, jer tu postoje vrlo jasni materijalni interesi koji stoje iza toga. Nije to stvar slobodne procene, nije to stvar. A takođe ovde moramo da obratimo pažnju da je trenutna vlast, to smo pričali u nekoj od prethodnih emisija, se sve više i više orijentiše ka Americi od Evrope, kao svom glavnom sponzoru i kontroloru. I kako bih rekao, to se vidi i iz onoga što govore funkcioneri SNS-a i ostalog. Dakle, njima je naravno Trump zapravo taj model koji bi oni voleli pre svega da vide u Sjedinjenim Američkim Državama, a Trump svoj
ne nacizam dokazuje svojom vezom sa tim najšovinističkim elementima, ovo što si ti pominjao ranije, u izraelskoj politici. Mm-hmm. E sad, kad već pominjemo ovaj SNS... Da, da, očigledno prelazimo na... Možda bi da mogli da se... Na ovu tužnu priču o našim izborima. Na ovu tužnu priču koja se dešava, koja ima jedan zabavan moment, mislim, ima više zabavnih momenta, ali meni je palo u oči taj element da je izbori su zakazani za 17. decembar. Uh-huh. 17. decembar je istorijski poznat kao u Rimskom carstvu kao praznik Saturnalija, posveđen bogu Saturnu, koje su u praznike pokrenuti, karakteriše ga jedan karnevalski pristup gde su stvari tipa kockanje je dozvoljeno, što inače nije bilo dozvoljeno, ili se menjaju uloge, pa robove služe njihovi gospodari i tako dalje. I meni kao anarhisti, naravno, izbori generalno izgledaju kao tako nešto, dakle, kao prostor gde pokušava da se prikaže da radnička klasa ima bilo kakav uticaj na to što će nam se dešavati, i onda mi se jako sviđa što se to potrpilo da bude baš na 17. decembar, gde ta ideja da sada, evo, mi, nije da mi radimo za političare, nego mi biramo političare, kao što ti nesrećni robovi u Rimskom carstvu, njih služe, njihovi gospodari, evo mi sad imamo priliku da na taj jedan dan svu našu snagu prikažemo i da najzad skinemo ovog najgoreg čoveka na svetu u istoriji i da dovedemo neke najbolje ljude u istoriji koji će sve da promene i ovde će da nam procvetaju ruže. Pa možda i Miketić tako razumeo šta se događa 17. pa je onda... neka bude Miketić što biti stvarno, ne može. Da, dobro, dakle, ti si krenuo, si tvrdo si krenuo. Znači, krenuo si zaista od ono obskuranata na entom nivou. Taj odnos prema Miketiću je, ajde, ako, kad si već njega pomenuo, mada... Ne, to jeste, kreni u stvari... ali to jeste bitan događaj, mislim, naravno, užasno bizaran, ali jeste bitan događaj u kampanji. Jeste bitan događaj koji na nekoliko, prvi nivo je da ljudima koji nisu shvatali da je Miketić kompletan imbecil, vide da je čovjek kompletan imbecil. Uh-huh. Ne sad zato što se on drogira ili jebe, nego zato što je čovjek koji hoće bude političar, koji sebe snima kako se drogira i jebe se, a onda, mislim, čak da nekom trećem da snima. Da nekom trećem, ja se nadam da je ono što je Jovana Jeremić pominjala, da će se to desiti, a to je da ima neki nastavak gde se on jebe sa tim koji snima. Jovana Jeremić je to pominjala u nekoj emisiji na Pinku, a u formi pitanja rekla je, a šta ako se sad pokaže, pojavi ostatak snimka koji će da bude neki gej, znači tako nešto je bila priča. E sad, opet, kao anarhista, ja sam za potpuno individualnu slobodu i nemam ništa protiv, nek ljudi rade šta god žele. Ono što je problem je što... taj Miketić se nije skidao sa svojom ženom i decom iz svoje kampanje. Znači, video sam njegovu decu više puta nego što sam video neke moje rođake na različitim fotografijama i tako dalje. Znači, čovek šalje poruku, ja sam jedan porodični čovek, mislim, to je na nivou Dobrice koji ide u posetu za slavu ljudima ili tako nešto, znači, potpuni idiotluk ili to sam načuo bio još od ranije, su mi to govorili ljudi iz ono zeleno-levog fronta, ne, kao Dobrica je sjajan za gradonačelnik, on ima ženu i decu, imamo to sve tako lepo zaokruženo i tako dalje. Znači, taj nivo licemerja i gluposti se kombinovao u toj situaciji. Naravno, ono što je meni, to licemerje, kako bi mi rekao, od političara, to nije nešto što me čudi. Naravno da su svi takvi, naravno da cela priča, mislim... Isto kao ono malo bez što smo pričali, izvini. Znači, dobili smo jedan uvid u to kako živi politička klasa u ovoj zemlji, kao da već nismo znali, ali eto, dobro. Ali imamo dokaz i u tom smislu to je, kako bih rekao, korisno, zato što imamo dokaz, iako naravno to ima određene političke reperkusije za neke grupe druge nema reperkusije, ali nije to sad samo stvar, videli smo da je on kretenčina. Ono što mene zanima je kako taj Milje reaguje na to. Mm-hmm. Milje, znači, ajde... Zato sam rekao da je važan događaj. Miketić nije samo neka bizarnost. Miketić ne samo što nam je svoju decu popeo na glavu, nego, znači, cela ta ekipa ima priču o Jovanjici. Sad, na stranu sada što gomila ljudi koje čujem da pričaju o Jovanjici, mladih ljudi, znam da
koriste marihuanu. Da. Znači, da. Taj moment da kad čujem od nekog mladog, to je ogromno, to je jako rašireno u Srbiji, svi duvaju ili većina, ili gomila mladih duva i sad imaš gomila nekih mladih liberalnih idiota koji mi pričaju nešto o Jovanjici. Da. I sad kao, stvarno, čekaj čoveče, sa kojih sad ti pozicija pričaš o Jovanjici? Ali možemo da kažemo, ok, oni barem nisu poslanik taj koji priča, a Mikitić također je pričao o Jovanjici i imamo kokain na tacni koji tu koristi. Šta on vutra tu kokain? I to neki nivo, da, nije to sad ovaj narodska stvar, dakle, ni on u bloku nekom, nego čovjek gospodin, dakle. Ali taj Milje kako je reagovao i kako se to pravda? Znači, ja bih voleo da zamislimo bilo koga od ove ekipe, ono, SNS-ovska, Vulinovska, neka ekipa, da se pojavio snimak sa nekim kokainom. Dakle, kako to da li bi mi mogli da spavamo od pominjanja Velje Nevolje koje lično doneo o tom tipu kokain i ne znam ni ja šta. Kakav je odnos, opet kažem, liberala prema pitanju Jovanjice, koja je očigledno bila pokušaj Vučića da napravi monopol, da ovde ne dođe kad se legalizuje. Tako, vutra, on je hteo ovde da napravi da ima svoju ekipu koja će da nam prodaje vutru legalno. I ništa drugo. Može legalizacija, ali da mi vodimo biznis. Da mi vodimo biznis i ja znam, informacije imam iznutra, dakle ovde je bilo planirano u jednom trenutku da nije izbio rat, sva sranja i tako dalje, dakle u Ukrajini ovde je bilo planirano da se radi na legalizaciji vutre i tu bi legalizacija vutre imala ulogu koju je Vučić imao sa dovođenjem Brnabićke prvi put za premijerku. Da se pokaže njegov liberalizam, njegovo praćenje sa ovim. Oni su planirali, imali su razređen plan tačno kako će se, koliko možeš biljki da gajiš, koliko ovo, ali te biljke si mogu da kupuješ u određenim kutijama koje će od njih se nabavljati i tako dalje. I sad, znači, Jovanjica je očigledno bio pokušaj te ekipe da sebi postavi poziciju za tako. Bilo jednom na Divljem zapadu, u Vodice prođe pruga, ja kupim zemlju i čekam da dođe to i to. I da se razumemo, to se dešava po Latinskoj Americi, to rade Amerikanci koji znaju da će u njihovim državama biti, jer je to nešto što ide na međunarodnom nivou, će doći do legalizacije marihuane. I kapitalisti unapred već rade, to znači nije nikakva izmišljotina sad Vučića, nego baš to što kažeš, na Divljem zapadu, isto kao što je, su, kao što Amerikanci po Latinskoj Americi kupuju prostore, tu gaje marihuanu i čekaju da u njihovo ovoj državi se legalizuje da bi oni mogli da budu uvoznici. Vučić je teo tu istu stvar da uradi ovde. Onda imaš ljude koji se time samo bave, pritom su sami konzumenti marihuane. Morališu o tome. I povrh svega, da ne propustimo, pričali smo letos u jednoj, ako se dobro sećamo, u poslednjoj valjda epizodi pre ove, čitav ovaj takozvani protiv nasilja, taj politički, ta linija koja je krenula nakon masakra u školi i okrenula se u pravcu reality programi, nemoral, braniti moral od nemorala ovog režima koji se nekako najviše od svega manifestuje u reality programima. Malo građanski konzervativizam. Jeste, Pinku i Happy-u. I onoliki narod, naravno, opravdano ogorčen i besan zbog tog masakra koji su se desili u zemlji, okrenut od strane onih koji su ono, uzeli na sebe da artikulišu ta osjećanja u pravcu cenzure reality programa, zabrane televizija, i što znam, ono što političku klasu... Oni... Naravno da nestaje, cela lista im se zove protiv nasilja, digli su to na ono potpuno neverovatan nivo, i sad... Šta je sad Miketić. Šta je sad sa Miketićem? To mislim da će imati očekujem da bi imalo veliki uticaj na to, ne da, prosto ljudi koji su izašli, koji su izlazili na letos masovnije nego kasnije na te proteste, naravno nikad neće glasiti za Vučića. To se nikad neće desiti. Ali ovom operacijom može da se desi da prosto ne izađu ni za opoziciju. Da, naravno. Da prosto ostanu... Mislim, pazi, nije samo pitanje droge. Znači, tu imamo i seksualnu radnicu koja radi...
bar pretpostavljamo da je seksualna radnica, da se pominje plaćanje i tako dalje. Pa da, dakle, da, jasno. U klipu, dakle, ja podržavam seksualne radnike, mislim da je prostituciju treba potrebno legalizovati, omogućiti im ljudima da se sindikalno organizuju, da poboljšaju uslove rada i tako dalje. Ali tome ćemo morati jednom... To je posebno... Moram da kažem da se ne slažem sa tom pozicijom, ali ovo stvarno zavređuje sat vremena razgovora samo o tome. Diskusije, ali hoću reći da je u ovom trenutku to nešto što je ilegalno. Tu se postavlja pitanje kako sada ceo taj milje pored droge i to tretira. Da. Oni to svi, znači, počevši od onih najgorih maču majmuna koji kažu, o, odlično da je jebo, svaka čast i tako dalje, i to sve iz tog miljeja, znači, dolazi do ljudi koji potpuno ignorišu. I kao bave se time što, eto, bija je, pritom to nije pravilo snimak, nikakva bija, očigledno je pravilo... Da, snimao ga je njegov... Njegov fuck buddy je pravio snimak, dakle, verovatno, okay. Znači, i onda je to ili prodao... Mikitić je u jednom trenutku bacio laž kojim je pokušao... Mikitić je, znači, tu posebno kvaran lik, znači, mislim, kako bih rekao, očekivano, očekivano, u krajem slučaju, on je bio Ćutin lik, pa je prešao kod Zelenovskog. Dakle, Mikitić je slagao kako su mu ukrali računar pre godinu i po dana i kako je to snimak sa njegovog ukradenog računara. Ali, on nije bio poslanik pre godinu i po dana. Tako je. On je poslanik godinu dana i to znači da je taj snimak sa nečeg drugog. Znači, to nije ukradeni snimak. Uopšte ne sporim da BIA ili bilo koja obaveštena služba ponekad nekome ukrade računar, uzme podatke. To uopšte nije pitanje. Ali je pitanje da li je to sa ukradenog računara? Nije. Jer ova pominje kako ćeš od poslaničke plate da nešto platiš, a on u tom trenutku pre godinu i po dana nije bio poslanik. Drugim rečima, to je nešto mnogo aktuelnije. I sad pitanje je, znači, da li je fuck Bagdi odlučio da proda nekome, da li su ukrali nekome, znači sve to je druga stvar. Ali je Mikitić to pokušao da zamaskira i ne samo tu da je pokušao da maskira, on je taj nivo bivanja gmazom, kada on kaže, evo ja ću se povući iz kampanje. Da, naravno da ćeš da se povući. Jel? Kakav znači, ti je to, to ti je žrtva neka. Žrtva velika, ja ću se povući iz kampanje, ali neću sa liste. Da, pa kao... I, pazi sad ovo, juče se na Twitteru pojavljaju fotografije njega na nekom skupu, za sajam. Znači, fotografisao se sa ekipom, stoji i pozira. Znači, to podsjeća, znači, ja bih tu podsjetio na drugog učesnika, ali iz istog bloka na izborima, na Dragana Đilasa i onog degenerika iz sindikata Sloga Veselinovića, koji je u jednom trenutku napisao da Brnabićku treba da jebe 10 crnaca. Da, sećam se, da. I onda je Đilas rekao, a pa to nije u redu, evo ovaj se povlači iz kampanje. I taj tip se vratio kroz... Jer to je ta logika. Dakle, ljudi nemaju pamćenje, oni koji imaju pamćenje su korumpirani jer podržavaju tu ekipu i onda samo ćute i puštaju da se takvi mračnjaci rehabilituju. Kako bih rekao, Mikitić samim tim što nije skinut sa liste, naravno, on ne može formalno da se skine s liste kad je lista objavljena, ali on priprema sebi teren da ne bude, da ostane poslanik, da dakle, cela stvar se nastavi kao da ništa nije bilo. Samo generalno, mislim, okej, sam sam kriv što sam uleteo s Mikitićem, pa smo nekako krenuli pojedinačno, ali meni jeste inače najzanimljivija stvar koja se događa na ovim izborima, koji jesu za nijansu interesantni od nekoliko unazad izbornih procesa, jeste ta da je ono što je bilo dosadno na nekim ranijim izborima jeste što slušali stalno iste priče, i sa SNS strane i sa strane liberalne opozicije kao najvećeg nekako uvek tog opozicijenog bloka, čak i kad su bojkotovali, bilo je neke priče, bilo je nekog razgovora i to je uvek ono bila ona dosada Evropa, Rusija 90. post 90. šta god. I kao prežvakavanje istih stvari, ne znam šta, potpuno bezidejno, ono, pojma nemamo gde živimo, samo ono, pričamo neke stvari koje se nama pričaju. I čak ne ni namerno, nego prosto zato što je to taj naš uski svet i što... Koliko SNS
kao stalno bio onako do dosade spreman da jaše na tome da su oni smenili žute i da zato treba da sede na vlasti sljedećih milion godina samo zato što su smenili žute i ništa drugo ne postoji na ovom svetu nego smeniti žute. Ovaj, tako i ovi drugi bukvalno ništa nemaju da kažu da makar razumeju i da misle da treba da razumeju kako izgleda živjeti od 50.000 dinara na primjer danas. A kamo li da mi se nešto treba raditi nešto po tom pitanju, da eventualno on treba neku meru preduzeti da se to reši. I kako je to tako stalno bilo godinu? Sad je letos sa ovim protestima protiv nasilja nakon masakara, je opozicija malo dobila priliku, dobila pozornicu da izađe i da kaže šta misli o nečemu što je više od onoga što onako dosadno blebeću godinama zapravo idimo na deceniju unazad. I da se nekako postave prema nekom stvarnom problemu i da se postave prema ljudima u tom problemu, u tom situaciji, sa tim mišljenjima, sa tim emocijama. I od onoga što je moglo da bude sa onim masovnim okupljanjima koja su, ako se dobro sećam, neke procene u koje se može verovati bile da su najmasovnija, valjda još od 90. godina od nekih istorijskih brojeva. Posle 5. oktobra, da. 5. oktobra, da, tako. Ali to nisu brojke koje se vrte, znači to nisu stotine hiljada i tako dalje. Pričali smo već u jednoj od prethodnih koje su izrazito brojke. Masovno u svakom slučaju. Izrazito masovno, da. Da je se to završilo na ovoj vrsti potpunog kolapsa, da ništa od svega toga nije ostalo, da je kolabiralo, nekako simbolično čini mi se na Miketiću i na svema ome kako je potpuno demaskirano to njihovo moralisanje koje su sami izabrali. Apsolutno su mogao si da izabereš bilo šta, pričali smo letos i mi o tome. Mogao si na 100 načina da interpretiraš te tragedije koje su se desile i da kreneš u nekom političkom pravcu ka nekom boljitku, ka nekom ozdravljenju, ka bilo kakvoj reformi koja će da ide u nekom ljudskom pravcu. Mogao si da radiš šta hoćeš. Ti si izabrao moralisanje protiv reality programa, to si sam sebi uradio. I sam si sebe doveo do ovoga sa Miketićima, apsolutno. To je ono što je, čini mi se, interesantnije na ovim izborima u poređenju sa ostalima i što negde mislim da je okej da vidimo taj, da je potpuno pamprčilo zid cela ta, ali ja mislim cel taj blok. To si lepo primetio, ali ja mislim da je to posljedica toga što čovjek ne može da preskoči sopstvenu senku. Oni ne mogu da preskoče sopstvenu senku, oni su klasno determinisani da budu idioti i dakle oni onda moraju da budu idioti. Ja sam gledao na N1 onog, kako se preziva, Avžner ili tako nešto, to je jedan od njihovih redovnih komentatora na N1, strateg izborni i tako dalje, koji se pojavljuje i izgovara mrtva vlada sledeću rečenicu. Novinarka koja ipak, iako je robot korporativni koji radi na N1, CIA, televiziji i tako dalje, ipak nije toliko lobotomirana. I ona kaže, pa da, ali treba kao neka egzistencijalna pitanja, jer svata pokušava da da nekako smernicu ovom komentatoru šta da kaže nekako što može da rezonuje sa populacijom. A Avžner, taj njihov jedan od stratega i ono gost po Utisima nedelje, tako da je baš onako relevantan, i u tom nekom udarnom terminu na N1 kaže, ali ne razumete, nije egzistencijalno pitanje da li čovjek ima da jede. Stvarno? Mrtav vladar je izgovorio tu rečenicu. On je rekao, nije egzistencijalno pitanje da li čovjek ima da jede, nego da li će biti nasilja ili ne. I to je, okay. To je taj element. To je taj element. To su ljudi koji su u ovom društvu, na društvenim pozicijama, odakle oni vrše nasilje nad najširim slovejemima i oni nemaju problem sa hranom. Da, oni nemaju za problem. Njega nemam da jedem, znači mrzim me da ustanem do frižidera. Upravo to. Za druge ljude nemam da jedem, znači moram da ubijem nekoga da bi jeo. Da bi jeo. I onda ima nam, i kako veze s nasiljem. I ljudi znaju, znači neko ko je normalan čovjek, on je permanentno izložen nasilju. I onda zna da pitanje je egzistencijalno, pored toga da, što ćeš biti izložen nasilju, što će gazda da te maltretira u firmi, što će da ti daje bedne plate ili malo veće plate, ali ti ćeš, nećeš moći da izdržavaš sebe i svoju porodicu, da je ključno pitanje da li mogu i da jedem u uslovima tog nasilja, njemu koji je na vlasti, ne formalnoj vlasti, nego je u vladajućoj kliki
u sloju ljudi koja je vladajuća klasa. Mm. Njemu to nije egzistencijalno pitanje. Mm. Njemu je egzistencijalno pitanje što druga frakcija vladajuće klase njih maltretira. Jeste. E, to je onda se postavlja i ja mislim da tako... Pri to maltretiranje ne daju nam da idemo na privatne televizije. Da, da. Na Pinky, na Kepi. To, da, da. To je maltretiranje. Da, da. To je maltretiranje. Da, da, ja, oni tamo pričaju non stop, a mene tamo niko ne uvažava i moja pamet ne može da se prosipa po televizijama. Da. To je nasilje. Da. I to je onda, znači, zapravo to pokazuje, ja mislim da je to neizgovoren, da je on izgovorio ono što oni neizgovoreno svi misle i osjećaju. I oni nemaju, njihov klasni instinkt je da se useru na taj način. Oni ne mogu, oni nemaju instinktivno da kažu, e, čovjek, najveći instinkt od svih njih ima Đilas, koji je mračnjak i smrad, dakle, koji to iz svoje pokvarenosti može da razume. Ali taj ostatak ekipe uopšte nema čak ni taj instinkt da kaže, e, čovječe, treba javno barem da pričam ono, kao što Vučić priča, izgradit ćemo puteve, zaposlit ćemo ljude, povećat ćemo plate. Znači, nešto, lažeš nešto što je ljudima bitno. Ne, ti ćeš da lažeš nešto što ljudima nije bitno, jer je tebi bitno, jer ti ne možeš da se staviš u poziciju tih ljudi koje nekom alternativa. Tako da, to je onako jedan potpurni mrak i, mislim, tu smo se sad, ajde, kako bi rekao, uhvatili Srbije protiv nasilja, da. Ali da vidimo ko je tu još, mislim, naravno, kako bih rekao, SNS, SPS i tako dalje, to je sad više manje prežvakana priča i njihovi međusobni... I postaje, da, mislim, ovo je valjda, ok, najavljuje se na svakim izborima, tako da ide da budemo oprezan, ali ovo bi valjda trebalo da je kraj SPS-a, ne? Ma znači, kakvi, da nema ide, šanse. Da, ma oči, nema šanse. Mislim, dakle, neće utapanje biti. Ja mislim biti. Da ti ne može preskočiti svoju sejku, jer ti pucate na isto glasačko telo, vi socijaldemokrate, i vama smeta što je SPS, se, tu ja mislim da će SPS da, ako ne par procenata, da ide više. Dakle, će on pokupiti ovoj ekipi. Zato što je SNS, SPS, kao što smo pričali na... SPS će pokupiti kome, oprosti? SNS-u. Ja mislim da je to, da je taj element, dakle, jer u čemu je stvar? Kao što smo pričali u jednoj od prethodnih emisija, Wikileaks nam je jasno pokazao da je srpski političar koji je najviše puta bio u američkoj ambasadi Palma. Aha. I, dakle, za razliku od onoga, SPS je kao neka mnogo jače odrađena laž za sopstvene članstvo i glasače nego što je SNS na nivou cele države. Znači, Vučić glumi, ja sam nezavisan, neutralan, mi smo neutralni, ovo ono, a zapravo radi za Zapad. Mislim da Ivica Dačić i ekipa to rade na još jedan enti nivo više. Znači, oni imaju tvrđe telo koje je protiv Zapada i tako dalje, a oni svi, naravno, sem par izuzetaka koji su tu ukrasni, tipa Bajatovića ili tako nekoga, zapravo je potpuno zapadno orijentisan. I sad sa ovim SNS-ovskim pomeranjem ka Americi, mislim da će tu biti čak prostora da SPS još nešto malo štrpne, da vrati svoje stare glasače, da se mi razumemo. Možda. Jel suštinski to možda, su stari? Znači, to je sad ovo sve gledanje u pasulji, jel? Dakle, vidit ćemo šta će biti od toga. Da li će SPS, ono, pokušavaju, vidim blago u medijima liberalnim, da kao nekako otvore prostor za njih da se prebace na stranu opozicije, ako ona dođe do nekog pozicija, ja mislim da tu, ako već gledamo u pasulj i pokušavamo da ustanovimo šta će biti, meni se čini da ako na bilo koji način ova Đilasova ekipa ostvari, i to da se razumemo, ne znam koliko si pratio, ta Đilasova ekipa se sad sastoji od tri ekipe unutar sebe, koje su međusobno suprostavljene. Dakle, Đilas je ubedio Zeleno-Levi front da su oni zajedno ekipe zapravo koje najviše vuku i oni su jedna ekipa, druga ekipa je Ćuta i Aleksić, a treća ekipa je Zelenović, Lutovac i Ponoš, što je stvarno, znači, ono, jedan jebeni pakao, dakle, sve zajedno, i to je međusobne te njihovi odnosi, znači, oni imaju svoju priču o ideologijama, oni ne mogu čak tu glumu ideologije ni unutar same svoje koalicije da održe. Znači, sa jedne strane Zelenović sa Ponošem, čovjeku koji je, šta je radio na Kosovu, je skidao repetitore televizije i tako dalje, dok je bio u vojsci, a s druge strane... A stvarno? Da, to je, ja mislim, Ponoš, a sa druge strane je zeleno-leva koalicija, zeleno-levi front sa Đilasom, koji je, naravno, jedini tamo političar.
Znači, Đilas je jedini tamo sposoban političar, pokvarenjak, samo što je toliko pokvaren da su svi provalili koliko je pokvaren. I onda je Đilas rekao, e sad, pošto svi znaju koliko sam ja pokvaren, daj da se ja nafatiram sad ovim različitim degenericima oko sebe, koji će da mi služe kao neki kaver. Pa će reći ljudi, jeste da je Đilas glasao, ali ja zapravo glasam za Lazovića. Yes. Ili ne znam, ja glasam za Lutovca. Dobro, niko ne kaže ja glasam za Lutovca. Dakle, ali razume, dakle, to je taj, mislim, zato je Lazović tu i zapravo Đilas i nije neistinit kad kaže da su oni najjači, zato što je ovaj ostatak ekipe, sem Ćute i Aleksića, koji su tu mnogo, ova treća grupacija je potpuni ono, čabar, dakle, kako bih rekao, Lutovac, Ponoš i Zelenović ne mogu Šabac da osvoje, a kamoli sad nešto drugo. Ovaj, tu je ova ekipa koja glumi neku narodsku ekipu, to su Ćuta i ovaj, Aleksić, koji je, znamo kakva je to ekipa, cela ona priča Trstenikovo, ono, bla, bla. Od svih njih, ja mislim da je tu Đilas najozbiljniji i on ih je sve nafatirao oko sebe i moje predviđenje je, kažem opet, gledanje u pasulj, ali mi se čini ako ta ekipa bude imala bilo kako malo jaču neku izborni rezultat, Đilas izlazi iz koalicije i pravi koaliciju sa Vučićem. Dakle, to je ono što meni deluje kao najrazumnije, to je ono što je on uradio na prethodnim izborima, samo što je Vučiću nije bio potreban na prethodnim izborima. Ispalo je bolje nego što su se nadali, to je onda bilo zbog, spoljna politika je presudila. To omogućiti Vučiću, to će omogućiti Vučiću da ima opravdanja za sva geopolitička skretanja koja su mu potrebna. Znači, uveo sam sankcije, ne ja, nego evo tu mi je Đilas, uradit ću ovo, uradit ću ono što traže zapadni partneri, ne ja, nego Đilas, i onda će sebi kupiti još jedan mandat da može na sledećim izborima kaže pred kraj, ja sad raskidam jer je ovaj suviše zapadno, glasajte za mene na onim sledećim izborima. I ja mislim da je to opasnost koja zapravo postoji, da ljudi uopšte taj, čak i oni koji su čiste duše, ono, hoće da glasaju za zeleno-levi front ili nešto tog tipa, da oni ne vide taj moment i da kažu, pa neće Đilas, mislim, onda bi se Đilas zakopao za uvek, kao da on već nije zakopan kao za uvek. Znači, Đilas sam po sebi nema ništa. On ne može, on je prozren, videli su ljudi koja i šta je i meni se čini da je to neka zapravo opasnost koja postoji, koja će onda biti, kažem, opravdanje Vučiću da radi sve što se od zapadnih imperijalista traže od njega, i to pod izgovorom jebi ga, mi smo sada koaliciona vlada, mi sad moramo da ne možemo samo našu politiku, nego evo, prepuštamo... Ako se brojevi nameste, to će se sigurno desiti, potpuno si upravo da prošli put se prosto nije desilo, zato što nisu bili ti brojevi koji bi koji bi Đilas to omogućili to mesto. Ali naravno, svi ti se smeja, smo liberalima, ono, šta bi drugo, ali... Takođe da primetimo da SNS-u takođe, ono što kažu ovi, u apsolutnim brojevima pada podrška i u društvu pada podrška. Znači, on će sada opstati u nekom aranžmanu na vlasti isključivo zato što su ovi idioti. Posle svega što se desilo od letos pa do danas. Znači, isključivo zato što na drugoj strani ima to što ima. Inače, ono, bilo ko ozbiljni ko sa tim kapacitetima i sa strašnim događajima koji su bili prilika za ozbiljne razgovore, bio radio mnogo više. To smo videli od onog kontramitinga Vučićevog, ako se sećaš, koji je stvarno bio tužan. Da. I može da se isprati kako ni njima ne cvetaju ruže to što je opozicija komična. Zapravo ne govori ništa dobro ovima. I u situaciji u kojoj se to pokaže na izborima, odnosno pokažu se zaista, mislim, ne insistiram da je sad to, da brojevi, izborni brojevi nešto pokažu da je to sad neka stvar, ali u toj situaciji u kojoj nijedna relevantna, što ono kažu, relevantna u smislu brojeva, glasova, poslaničkih mesta, politička organizacija, nema zapravo neku podršku u smislu da ima neke ljude koji imaju neko naročito poverenje u to, i dosta nizak nivo poverenja u buržoasku demokratiju kod nas. Otvara li nam to, naravno, to verovatno pitanje 300 puta interesantnije iz anarhističkog ugla nego iz mog. Šta nam to otvara i šta tu možemo na nivou stvarnog političkog organizovanja da uradimo i u
kom smislu sad možemo da razgovaramo da treba nastaviti baviti se van parlamentarnim organizovanjem u takvoj jednoj situaciji. Mislim da je dobro da to primetimo. Recimo, samo, znam potpuno anegdotalno, ali možda samo ne mogu bolje da objasnim. Jedna moja školska drugarica, vidjeli smo se preko leta, ona je po zanimanju je nastavnica pravoslavski jezik i književnost, majka dvoje dece, mojih godina osoba, koja ne nešto naročito politična godinama, decenijama, sve do ovih protesta protiv nasilja na kojima je postala redovna. Znači redovna i isto tako agitator za za te proteste, za tu aktivnost u svom okruženju kako nam je došlo do ovde iz naravno različitih razloga za koje možemo da kažemo da su mnogi od njih, možemo da nađemo uzroke onim masakrima koji su se događali, ali generalno to da je društvena situacija koja dovodi do takvog nasilja došla do ovde i da sad treba da se aktiviramo. Znači, što uradimo? I sad letos, dok je cela ta stvar bila u zavahu, mi razgovaramo i ja i kažem, to je sjajno što si ti prelomila da treba nešto da uradiš vezano za to. Ali, aktiviraj se u sindikatu u svojoj školi. Aktiviraj se u bilo kom smislen, samo nemoj tamo da ideš, molim te. Znači, aktiviraj se stvarno na neki smislen način oko nekih ciljeva sa ljudima oko tebe koji su ti bliski, možeš bukvalno ovde gde god pipneš trulo, razumeš? Znači, samo stvarno nemoj da ide neko da te zloupotrebljava za svoje, pod jedan za svoj interes da bleji po televiziji, a pod dva mnogo gore da se boriš za cenzuru. Znači, kao, ajde stvarno, jel možemo nekako da... I nije bio jednostavan taj razgovor letos, ali je sad posle Miketića mnogo jednostavniji. Opa, da. Tako da, ovo je čisto, dakle, ovo je stvarno potpuno anegdotalno, ali razumiješ šta je pitanje. Ne, ali dobro je ustroje. Ne, potpuno, pazi, dakle, opet, ja naravno krećem iz anarhističke perspektive. E sad, istorijski gledano, druge frakcije na levici, koje su imale poverenje u neku vrstu parlamentarnog delovanja, koje nisu imali, kako bih rekao, a priorni problem sa hijerarhijom koju imamo mi anarhisti, pa je nama ideja parlamentarnih izbora i kao neka taktika problematična zbog toga što smatramo da je bilo kakva predstavnička demokratija problematična po sebi i da vodi nekoj korupciji, da je inherentno korumpirana i da vodi izdaji interesa ljudi. Ali kada su levičarske partije počele da idu na izbore, dakle to je bilo u periodu prvo gde nije postojalo uopšte pravo glasa, pa je postojao neki talas gde su ljudi dobili neko pravo glasa, yes. Pa ti sad imaš neki pokret, yes. Pa iz tog pokreta pokušavaš nešto da biraš ili pokušavaš nešto da promeniš. Ja mislim da si ti ključnu tačku uboo. To je pitanje legitimiteta buržoaske parlamentarne demokratije kod nas. Prvo bih podsjetio da je kod nas ustav potpuno nelegitiman. Ustav Republike Srbije je izglasan tako što su oni jedan dan produžili i jednu noć produžili glasanje da bi imali dovoljno ljudi, da bi namakli dovoljno lažnih potpisa, da bi bilo kao dovoljno ljudi. Znači, ovde je čitava država... I ko zna šta su u toj noći događalo? Ma sve, to je, znači, dovlačeni su džakovi, oni, verovatno oni iste džakove koje Toma i Vučić su tresli, dakle, te džakove su dovlačili. Znači, ovde je država nema nikakav legitimitet. Ustav ovde nema nikakav legitimitet. Parlamentarizam je, pogotovo posle 5. oktobra, izgubio bilo kakav legitimitet. I opet, ako bi se vratimo na te istorijske momente, čak i oni najradikalniji koji su koristili tipa Lenjina izbore, govorio je, mi ovo koristimo kao pozornicu, odakle šaljemo svoje poruke. Mi znamo da sistem suštinski ne može da se promeni odavde, ali možemo da je koristimo kao jednu pozornicu, odakle možemo kao megafon, odakle ćemo mi naše stvari da iznesemo ljudima. E sad, to je opet u istorijskim uslovima, opet kažem, ja kao anarhista se ni sa tim u tom trenutku ne slažem, ali to su istorijski uslovi u kojima si ti neki poslanik, pa tebe čovjek čuje, si ti poslanik. Sada ti kad kažeš da si poslanik, čovjek po automatizmu misli da si lopov. I to je nešto što ljudi po automatizmu misle. Tako da je taj argument koji su nekada imali levičari koji su smatrali da treba koristiti parlamentarizam, kod nas, ne samo kod nas, to je globalna stvar, to nema veze sad, to nepoverenje u parlamentarizam je
opšte mesto, to nije uopšte nešto sad specifikum Srbije, nego je opšte mesto, više ne postoji. Dakle, i onda je taj argument koji je bio korišćen, ni on više ne stoji. I onda postavljam pitanje, šta je zapravo interes? Koje je šta čovek koji je levičar, koji je antikapitalista, može da kaže, znači, kažem, čak i u tim situacijama kada je ideja bila da si ti megafon, da koristiš megafon, ti si znao da jedino suštinski revolucijom može nešto se promeni. Ali si rekao, mi možemo da poboljšamo... Treba mi i megafon. Treba mi i megafon da to uradim. Da, da, da. Ali ovo sada nije megafon, ovo je anti-megafon. Ti si znači neki Miketić po definiciji kad te vide. Da se razumemo, to čak i Vučić, doduše ne na nivou izbora, nego na nivou recimo onih blinkera na kolima, pa kada je pričao o tome koliko ljudi u Srbiji sve da ima ona svetla na svojim kolima i onda kaže, ja kažem ovim mojima, pa jel vi ne znate da kad čovjek prođe sa tim svakom opsuje majku? Jer to jeste odnos, dakle, da. Ti kad vidiš nekoga u kolima državnim, ti mu opsuješ majku, ja, dakle, jer to je neki smrad, lopov, dakle, to je opšte mesto. Nije poštenim radom došlo do toga, sigurno. Nije sigurno poštenim radom došlo do toga. Znači, ta ideja megafona se tu gubi. Da ne govorimo sad, da ne ulazimo u stvari koje su, pogotovo vama koji ste pokušavali da učestvujete tu, poznate, novac koji je potreban, koje su tehničke mogućnosti da ti učestvuješ na izborima, koja vrsta korupcije mora da bude prva korak za to da bi ti učestvovao na izborima, koliko ti treba za overu potpisa, mislim, tako dalje. Da ne ulazimo u sve to. Plus nevidljivi troškovi koji, izvini, samo da te dopunim kad pričamo već o ovome, znači, plus nevidljivi troškovi koje ne možeš nigde ni da prikažeš. Znači, namerno zakomplikovane procedure do nivoa da različite stvari prosto moraš da rešavaš ili korupcijom i moraš da se obraćaš određenim fikserima koji ti se predstavljaju kao stručnjaci, jer on je stručan za jednu vizantinsku, užasno komplikovanu proceduru, a ono što ti zapravo time dobijaš jeste prolazak, nešto. Tako da to imaš, pored onih troškova kojih se prikazuju, da bi bio, ono, lista koja se na kraju pojavi na tom listiću ima nekakve mogućnosti da se ljudima predstavi. To je stvarno... Da, a kako se onda predstaviš? Dobiješ ovih 5 minuta na RTS-u? Dakle, okay, mislim... Taj deo je sada sa društvenim mrežama zaista jeste mnogo jednostavniji nego što je bio 90-ih godina. Ali on nema veze onda sa izborima. Ti imaš društvene mreže i ovako. Možda koristiš nevezano toga da li si prijavio listu. Ali ovo što si rekao je naravno potpuno tačno. Opet ću pominjati Vučića koga su uhvatili s ovim call centrima, koji je rekao, pa to ako je neki poreski prekršaj, to je u redu, to će se platiti nek dođu inspektori. Kao, evo, jel možda ovi sa zeleno-levog fronta rade sve legalno preko računa? Dakle, jer sistem je nahjeren tako da se ne radi preko računa, nego se radi na tako da bi mogu da ga držiš za vrat, posle svakoga da drži za vrat i tako dalje. U tom kontekstu, ja mislim da da nema argumenata, pogotovo na periferiji, ali ni u centru, ali da nema više čak ni tih taktičkih argumenata koje neko nekada mogu da govori, kaže, evo, vi ste sad tu dogmatični, vi nećete bilo šta što podrazumeva neku hijerarhiju, a evo, to bi moglo da nam bude vrlo korisno i evo, vidjet ćete kako ćemo to da uradimo. Ja mislim da je taj argument sad izbijen iz ruku. Mislim da je tu pitanje potpuno jasno da je to... Treš da ljudi glasaju ili zato što su naterani, obavezani, imaju neki konkretan interes, ili naravno, kako bih rekao, ubeđeni u laži, dakle, da će to nešto da promeni, da toliko se osjećaju beznadežno zato što smo mi toliko slabi, zato što su sindikati toliko slabi, zato što su slabe društveni pokreti, zato onda ljudi na kraju kažu, pa daj onda barem da glasam, i ta tvoja prijateljica nije jedina, ja imam, opet i ja dolazim iz nekog srednjeklasnog miljeja, ja sam išao u gimnaziju i tako dalje, ljudi iz moje gimnazije su išli redovno, znači to su ljudi sa decom koji nemaju vremena da zinu, treba da održavaš decu i tako dalje. Išli su na svaki od tih protesta jer im je dokurčilo, ne mogu više da gledaju i tako dalje, ali ako ti nemaš sad ponuđeno nešto drugo, šta će oni da rade? Dakle, o tome pričamo, sad, ako ti imaš žute sindikate koji su potpuno kriminalni, znači gotovo sve centrale su kompletno kriminalne, ne govorim sad iz pozicija revolucionarnog sindikata koji ja inače zagovaram, nego iz pozicija nekog običnog žutog sindikata,
Oni su kriminalci. Znači, ti sindikalne birokrate su 90% slučajeva korumpirane. Dakle, ja slušam sindikalne birokrate koji pričaju o tome kako ipak moraju da se prave partije, moramo mi da idemo na izbore jer se sve menja na vlasti. Znači, ti sad si sindikalni birokrata koji ne veruješ u sindikate. Znači, dok imamo takav nivo, ljudi nemaju priliku svako na svom radnom mjestu da naleti na anarhosindikat koji kaže ajmo da idemo direktnom akcijom protiv gazde. Ili da u svom kvartu naleti na ekipu koja kaže ajmo zajedno se borimo protiv iseljavanja nekoga. Ne, jednostavno nas nema dovoljno. I onda šta je njima preostalo nego da poveruju da nekako sebe, svoju savest umire, da kažu da su nešto uradili, da se nešto promeni i onda ajmo da glasamo za nekoga. I onda je to razlog zašto tu idu, ali ja mislim da mi kao ljudi koji dolazimo sa političke levice, sa antikapitalističke levice, moramo da idemo, da prihvatimo da je to tako, da razumemo da je to tako. Jasne. I da onda usmerimo energiju u drugom pravcu. I da je stvar, zaista je stvar pametnog raspolaganja resursima koji su nam svima skromni, zaista je to između ostalog ono kao bitan, ključni deo naše odluke da na ovim izborima ne učestvujemo, jeste da resursi, pre svega, najvažnije od svega, ljude i njihovu volju, spremnost da odvoje vreme da učestvuju u nečem što oni smatraju da ima smisla i da prosto svaki čovjek, svako valjda normalno hoće bude deo nečeg što je veće od njega i da to sa čim ljudi dolaze da stvarno treba da iskoristimo na neki politički rad koji nije učestvovanje u onom gde je to prosto samo ulupavanje ogromnih resursa. U ovom trenutku, u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, koja je prosto to neće da se završi nikakvim političkim pomakom, kao što učestvovanje u ovim različitim inicijativama, protestima, grupama u kojima između ostalog zajedno učestvujemo, može. Znači može da pomera stvari i da dalje okuplja, i da dalje okuplja, i da dalje okuplja. Bilo kako bilo, da, ajde da, mislim, da zaključimo da smo prepušteni sami sebi. Jeste. Zapravo, i da to jeste neko, čini mi se, raspoloženje. Odnosno jedni drugima, ne sami sebi u smislu pojedinaca, to je jako bitno. Izvini. Zato što je to retorika koju koriste. Znači, mi smo prepušteni našoj klasi, ljudima sa kojima, našim prijateljima, ljudima koji žive u našim kvartovima, znači, horizontalnim vezama koje imamo, smo tome prepušteni i ako hoćemo nešto, kad se kaže, mislim, u sociološkom smislu, ne sad nešto anarhistički horizontalne veze, nego u smislu, dakle, ono, porodica, prijatelji, ljudi na radnom mjestu i tako dalje, dakle, tim mrežama smo prepušteni, to je sve što nam je ostalo i to je jedino na što možemo da računamo. I ako hoćemo nešto da menjamo, moramo da sa ljudima koji se tu nalaze pravimo neke zajedničke aktivnosti, neke dugotrajne institucije koje su od ozdopova formirane i koje će moći zaista da nešto urade, da se ovaj i ovakav sistem promeni. Tako je. Ništa, možemo da čestitemo unapred gledaocima novu godinu, odnosno da svima poželimo sve najbolje u narednoj godini i da nama poželimo da uspemo da sada održavamo neki redovniji ritam sa ovim našim emisijama. Naravno, kao što se zna, u Srbiji do Srpske nove godine ništa ne radi, tako da pretpostavljam da će i naša emisija u drugom delu januara se pojaviti pred ekipom. Puno sreće svima u narednoj godini, puno zdravlja pre svega i ako bude zdravlja, naravno, eto i nas u nekom redovnijem ritmu. To je to. Ćao, čao.